navodnik. Hvala vam na tome. Neću reći kao i samu. Neka se vrata tamnice otvore. Molit ću top. Neka Čaruga bude izveden iz zatvora. Osuđuje se Jova Stanisavljević Čaruga za 8 ubojstava, za 2 grabežna umorstva, za 21 pljačku. Osuđuje se Jova Stanisavljević Čaruga za sve što je učinio po ovoj Slavoniji. Molit ćemo egzekutore da ga odvedu i smaknu. Niste još čuli završni hitac. Ovo je bio hitac u glavu i u tijelu. Čaruga putuje.